daj se, ne daj se, ne predaj, ne predaj se. Ne daj se, ne daj se, ne predaj, ne predaj se. Ne daj se, ne daj se, ne predaj, ne predaj se. Ne daj se, ne daj se, ne predaj, ne predaj se. Dobrodošli svi, evo nas na projekciji filma Biciklom po Japanu, Bojana Bojića. Moja neka namjera je bila da se odužim mome kvartu, našem kvartu, Retkovcu, na jedan kreativan način, da prikažem putopisni film Biciklom po Japanu, jer smatram da umjesto sporta može malo i kulture zaživjeti na školskom igralištu. Snimam dokumentarce zato što je to moj način izražavanja, moja terapija, a primjećujem da kroz dokumentarne filmove budim iskru u ljudima i najljepše mi je nešto na svijetu kada totalno nepoznata osoba mi priđe i kaže gle, onaj film kaj sam pogledao, fakat nešto je pokrenulo u meni. Biti sve ljudi moguće, jednostavno nemojte se držati tih začehurenih životnih navika, nego dajte se slobodu, hrabrost i samo krenite, kaj god to bilo, ako želiš peći kruh, peci kruh, ali nemoj biti u strahu kaj se tiče toga, fakat sve je moguće, samo daj si priliku da isprobaš, jer ne postoji nemoguće, fakat sve se može, ne?